ništa ne znači, al đavo prst u moje srce ranjeno, ponovo, ponovo. Voleo sam jednu ženu mnogo leta pre, znak da se zaljubim u tebe, ljubavi se plašim znam. Leta pre, znak me da se zaljubim u tebe, ljubavi se plašim sve zbog starih rana, da te volim Ivana. A stvarno su medeni. Jesu medeni, sad. Slušaj, ja moram nešto da ispričam. Pošto su oni iz tog kraja. Ajde, priče. Ima neko dete, znaš, izašlo u park. I videlo deda sedi bez gaća na klupu. I on pogleda okolo, vidi šta je ovo, pita, izvini, deda te pitao, malo je nekulturno, a zašto sediš bez gaća na klupu? Tako da... Dobro je, dobro je. Ja znam da biste vi ostali još malo zbog mene, ali... Hajde, hajde Neša, šta je ovo? Godišnjica stranke. Da dođete opet. Opet da dođete, uvek da dođete. Ne ide se momci moći da ostane. Ivana pa Ivan. Ljudi, jel znate vi šta je to harač? Harač. Harač. Ti to bi trebao da znaš šta je Ja harač. mislim, otprilike znam šta je harač. To je ono... Znam. Harač, to je rač. To bi trebalo da Modernim riječima. modernim rečnikom govoreći. Slušajte, Jagoda, morali smo da pokrijemo i Voju. Ona što peva onu tvoju pesmu, Jagoda.